I dobrodošli u ovaj novi grupi serijal. Igramo na EUNEU, danas je drugi dan, igramo Lissina protiv Ajverna Gungri. Upali smo sa našim dragarom, baby Aljošom, ili vam malo uzmem u game. Tako smo na Discordu sa njim. Poz. Uz. Si spreman da ga gazimo? Spreman je uvek. Znam si kakav sam postao sam re YouTuber. Prati standarde, nema šta. Nemam standarde, ono, koji kurac. Ne biram, samo ono, videoklipove prešavim se. Bukavno, ono, ne znam, ne mogu da streamam na YouTube-u, shvatio sam da je lakše i lakše izbacujem po jedan klip na YouTube, tako da, da provam kako će video, vidit ću. Dobro pitanje, glasi, da li si ti pogledao moj prvi klip? Ja, da. Koliko sam heroja igrao? Šta si igrao? Rengarove, šta si igrao? Igrao si džunglu, pa igrao si džunglu igri. Sad, malo pre sam ušao, lajkao sam ti, nisam gledao do kraja, sad sam prebacio view. Nemojte gledati Kamaru Uz, već gledajte serijal. Kao ga ja snijem ovo bre. Vidio sam da si izbacio i ušao sam da ću ti kažem. Sad ti sam. A sad kao uvijek pogledao? U 8, ne, u 8 i 3 sam bio, igrao. Evo, piše, evo, slikat ću ti da sam gledao, igrao si Nida. Ali, živimo porazno. Kako ide, ste se kvalifikovali za... Jesu, za playoff. Kako to išlo, ne znam, tri tima su imali isti rating ili šta? Da, da. Roar, Eon i mi. Roar, Eon i vi, i koji ušlo? Mi. Zato što smo dobili Eon 2-0, a ovi se što sam kak sam kreti. Slučaj. Ano, laki. Nije zašto se slučaj s jebom. Spravan sam da gazi. Još brate par dana da evo si ovo. E, možeš da odješ? Mogu. Super. Ovo te prebio. I back edge pravan da ga zustajem. Come on, be stupid, be stupid. Zustaje se mi. Stiže, mislim. Ali će kasniti. Kasnit će malo. Ovo je zato nevjerojatni red buff. Si spreman da vidiš double aim-a? Da trebalo bi da urnišeš ovaj jer s obzirom da ga... U top 10. Neu. Svaki dan pa je game i trudit ćemo se da trackujemo win rate. Trebamo sam 1-0. Dobro ćemo ime. Ne smije se gube pariti. Ne bi da bude ko se jopam ono. Da, jopam brate, Into je lik, život je Into. Ebe ni jopa. Ano, sam je gotio skroz, samo voli din to je nekad, mnogo. Pa, pa. Čekaj, on to otišao na moj blue buff, da ja nisam vidio. Zašto ne gledam, budi spravan da kreneš ka meni. Prašao sam. Ne, prašao sam. Flash, aj, vrat. Najodvratnija laning phase-a u komp sa LeBlanc proti Viktor Orli, brate, užas. To malo te prebijam. On baca ti stalno ovo jer ne možeš da dođeš bukom. Šta, remake? WTF? A, lucky. A, brate, cijel krup ide iz početka. Ne, provam gang commit. Imaš double. A, sad će remake. Bitno da smo mi dobili first blood. Or, vidjeli smo neko na botu. Da, ali nami nema. Ili se ono reconnectovalo, možda mi je sjebala game, bro. Možda tipa ono, disconnectovala se nakon što smo ušli, gamer. Nije bio, svi su bili konektovani kad je bio loading screen. Bare meni, bro. Ne, ovo je nami, ovo je nami. Da, da. Kažem ti. Nema remake-a. Nice. Ne moram iz početka klip da pravim. Pe.
Probaš chain, ma da, ne možemo ovako. Duboko preš. A tebi je duboko, a? Te je duboko. Okej, ajmo nek se back ovo. Ovaj ti je pola health. Dolazi. Ignite. On nema... Za 5 sekundi imam skok. I chain isto za to. Možeš flash double, ajde. Dobro mač. Dominiraš ovaj mistom, jao jao. Ma da je dominiraš, znači sam pokud 200 pojena zašto sam... Zašto su... Nemam pojma, nije sam zašto sam... Ne mogu ja da se ozbiljem da igram, brate, jednog heroja, da te abuse. Ne, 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 da igraš jednog heroja, brate. Ali ono... Ne, tipa ono, da abuse heroja, brate, ono... Meti, brate, ne mogu, uzmem Azahara na midu, uzmem, brate, ovo što ne igram, brate, kada što... Ziggsa, brate, uzmem tako nešto. Ah, why? It's so fucking easy, man. So easy. No, what the hell? What the hell? I missed the purple or something. Oh, I'm a little lost. Kako gazimo na ovom EU Neo, brate, lomimo ga. What is he doing? What is he doing? Jedan question mark i what he's doing. Ulepšao je svaki game. Kada imam 6 level, možemo da je vam umit. Možemo je ovako da biš, da možeš sam da biš. Šta li sam to, red buff, ili tako? Pa trebalo bi, jeste ovako. Ne. Ja, fuck. Neš, ja ću raditi moj red. Ovaj game trebalo da bude easy. Nisam pomorio bar. Pojde sam drugi put kill vrnipa, pa nije veli sam. Piven je dole krenuo, ko ja mislim da je tu nekde. Ili se recallova, no, tu ne znam, nešto dobro. Easy mid. Nema Viktora. Dobro, možemo se bilo s njima, budi spravno me pratiš. Stavljam pink ovdje, ajmo. Uj, jad. Vidi, vidi. Kasno. Čekam Q. Ajde, ajde. Ajde, dolazi. Flash. Uzimam Uru. Idemo na Fire Drake. Što je Lucian sad stepuje mene. Pazi mid, pazi mid, sa lebe strana najbolj. Lagan easy. A dobro, easy mnogo lagan, kada bi još nekak Lucian još koji ima ruke pored tebe. Bogalo, nećeš mi verovati, ali
to su ono smradovi od igrača nisu. Lik dolazi mi, znači ono, mid lane. Ne pamtim game koji mi lik nije došao do sred buffom level 2, brat. Tip igram protiv Kasadina i on mi dođe, brat, i sjebe mi lane, brat. What is he doing? Može ga omaš kao bot? Pff, nema multi. Dolazi mi. Ima je ovdje pink. Jer ima flash? Mislim, trebalo bi dobije sad. Nešto izpušli to. Ako hagu ovo sranu, nisam ti mogu. Ute, reporta ima posle game. Hoću. Ajde. Šta radim? Spavam, ja imam mašno IQ, ali kao da života sam bolje IQ. Kada krećete da igrate prvo ono, tamo? Sad u subotu. U subotu? Ja vam stigo ili jas tamo? Jas, tu. Najluđi. Kako je easy raditi hera, ali dobro, te sad? Moram ga na spawnu radiš. Baby Aljoš. Si vidio, znaš Aljoš je igra u Rusiji. Šta? U Rusiji? Da, igra Challenger Series. A Poljska je čvr? Ne, završio sam Poljskom. Podbio se ugovor za Tricksterse. Igraće Challenger Series sa Demonkom Rex. Sam Chargerom i Babunijom. Tako da, sad mogu da kažem, da, to sam ja znao. Naš mlađeni, najbolji midlaner Srbije, Milica, poznati kao Aljoša, koji je poznati po svom imenu, brat. Igraće za Tricksters Challenger Series u Rusiji, Kaprano će da ih osvoji. Tako da, možda budemo gledali Aljošu za 6 mjeseci, ali si, jel, ako ne ode dalje. Ok, idem back, kako mogu se zbaknu, imam 3000 golda. Godlike. 100 golda mi daje, brate, neću da gubijem više. Ok, 0.7. A Lanter to ništa, a? Da vas je. Ivern tuče Riven. Ivern healer Riven. Nema dobra. Rampage. Na što mogu uradim? Pošto ide subota i nedelja. Mada ipak neću, to ću kasnije. Nemogu sad, radit ćemo samo danas jedan game. Pošto ide subota i nedelja, ne vrlo ću subotom i nedeljom moći da snimam. Ali ću vidjeti tad da snimam. Tako da ovi klipovi, znam da se trenutno malo smora što ne uram i ne zajebavam se i ostalo. Ali kako bude napravila series, tako ću krenem da brišem. Prijeva, ali ovi game je bukvalno ono, rapno šta. Čutiš i stompeš ljudi, ideš i bacaš kažeš Markove, what is he doing? Nemojmo da ubijemo ovaj robot, ponovno vrati grupicu. Ajmo, uff, te vrat, najprasnije dihram ništa liko. Ne ustopam ti trenutak uživanja, brate, ne uvijemo. Da li sam omašio ovog lika? Dolazim ti ga uzmem toga, hoćeš reći? Ne, omašio sam Nami. O. Maj? Omašio sam fazon na, te sam našutim sa Varusom, Nami, ja omašio sam. Hoćeš ti ili? Ne, tvoje, uzmi. Džubre jedno malo. Ja ne znam ko ovdje mali, tako da tišina tamo previđete. Ček vidimo gdje ovaj Viktor. Kad igrate, kad igrate, kad se sam.
Utorak. Sljedeći nedelje. Rik ima. Ovo šta sam omašija, šta sam ovdje. Ka meni? Nema da, vrati se. Unlucky mate. Baci se met oko random, ono nije bilo normalno. Pogledaj kako smo skinuli. Nice, jedan. Koliko sam boosted. Koliko sam boosted. I'm so fucking fast. Bacila ovo, jeste? Jeste. Primio sam 3 tower shota, bukvalno, i onda sam se panitio, mogao sam baš ne moliti. Nema tower. Kako sam grub, bro. Flash mi bio bukvalno dead, 3 sekunde. No tebra, ne kapiraš koliko sam boosted umrao, ovo je strašno, sramota me. Ne vez, jednako je dobijen game, ovo sad možemo se zajebamo, radimo šotčku. Skeša, are you gonna wait me for door? I'm done in literally 5 minutes. Like, they have to fulfill, like, this game is so fucking lost. Shell, brate? One. Shell, brate, non-stop people in like Serbia. Shell, yesterday Sretni. With Balkans. Sretni su vele Hrvati, ali tako? Da. A uče sam bacio veliku smolu da mu pi ubio. Dolazi te preko tebi. Dolazi ti oko, ja mislim jajver. Au. A možemo li dogati mu što? Jebem ti mrtvo Daisy, bro. Kako sam lepo odigrao? Mogu ja kill? Ne mogu kill. To je taj demon, brate. Pušajte mi, dijao. Bukvalo, labav je perma banovana na FTC, bukvalo. Bože moj, neću. Nešto, ja vidim da će ovaj series biti jako, jako zanimljiv. Koji će se tryharderi, brate. Živio bi da trash nije bacio. Nemam ulet, inače bi je. Nemaju ultimate. Lob. What is he doing? Koliko je Fiora, brate, koje glupost Fiora, bre. Najdebilniji heroj. Nego oni dalje mogu dobiti ovaj game. Ali se nemam uleći si prapio, a ne, ja bih vikao da neću u životu postaviti ovom game. Lik malo inti chile. Bam, bam, bam. Flash, nam je flash bacio. Sao damage. Ajde, da li će dođe ovdje? Ko? Fjord? Da, neće. Ma jo, nisu baš toliki bonobos. Bam, bam, bam. Ove, ljudi, prvi game moje, ne znam ko je gledao, ko nije, prvi game moje igramo protiv VG, onda igramo protiv Gambita, i onda igramo protiv Virtus Pro, tako će bude baš zanimljivo, da čekam da se ovo počne.
casuals. Ne znam neko govorio. Udari ovo sranje, samo da... Oh, wow. Kad bi mogao da ga udari. Nema flash on. Udari mi nisam pobila. Da, moram se flash. Ajde. Baci ghost. Pokušao sam sad ih kikvam. Tako, koliko sam onako bio, imao blizu pleva i nijedan nije bio našto na kraju. Samo želim da šutnem jednog u dvoje na kraju našto nije. Nema flash, Varus. Ajde top call. Brate, ovi Varusa, brate, pilujemo, nije normalno. Hook? What is he doing? Čak, to je mene pogodilo kao. Aj, 70. Se frašava mi bacija, pravi ću ga majke mi. Idemo back, idemo back. Koga ti ih imaš sada, hoćeš. Dobio sam i dva asista, pa najs. Najs. Ne. Znači ništa, sad ću da držim da imam skor svaki put. U game. Kako nisam uspio da smajdi? Pa ovo je imalo W, brat. Kako nisam uspio da smajdi tamo kripa, brat? Stavilo. Pustio malo minijone da si igrali s njima. Neka Vinions, Mićo Vinions. Ej, igraj ovo kripa, dođi na body, na body ga uglavu, na body ga. Evo ne, boys. Koliko mi treba za top 50, znaš? Mislim, koliko imaš sada? Mislim da imam... 440 ili 460. Malo ti radi, to je, mislim razlika je, tek počinje tamo već od 330, ne kako, 20. mjesta. Okej. Naprimjer, Electrizing je 800, ne 600 pojena, mislim. On je 600 pojena 20, blizu ti je jako, mislim treba 2-3 meča. Je li komika na kraju u monitoru? Koji vam je roster? Pa, Bako, onaj Grk. Loki i... Ja, Mid. I ovaj Tešić i Mihajlovat. Na kraju igra Tešić, jel? Da. Ništa ljudi, hvala puno što ste gledali. Nadam se da ste uživali u ovom serijalu. U ovom gameplayu, iako opet kažem vam, nije bio nešto pretrano duhovit, nije bilo pretrano zazdje, nije bilo pretrano prišanja. Igramo da bi došli do rank 1, a to je da pratite serijal kako govorimo, a bit će kasnije još bolje i bolje, zato što svaki dan ću imati da pričam o matchima, šta sam radio, igrao i ostalo. Možemo bacimo pogled na... Bam, da imamo koliko smo pojena dobili. I to je bilo to. Hvala svima što ste gledali. Kada bi se ovo pokazalo, odmah bi mogao prekinem, ali neću. Gledat ću skoro i vremen. Inače, ljudi, hvala puno što ste gledali. Mi se gledamo ponovo sutra u novom gameplayu. A sada brojimo tačno koji smo rank i koji nam je win score od kad je počeo serijal. Tako da, ništa, ljudi, hvala puno što ste gledali. 2-0 smo trenutno, a mi se gledamo sutra. Ćao!